Opština Bogatić jedna je od 18 lokalnih samouprava u Srbiji kojoj su odobrena sredstva za finansiranje projekta u okviru prve komponente grant šeme programa Exchange 5. Danas su u svečanoj sali opštine predstavljene aktivnosti i očekivani rezultati projekta Efikasno upravljanje javnom imovinom, iskorak ka bržem razvoju naših lokalnih samouprava, koja će se realizovati u opštinama Bogatić, Vladimirci i Mali Zvornik. Ovaj projekat opštini Bogatić, ali i našim partnerskim opštinama, pre svega donosi, nadamo se kad se završi njegova realizacija, efikasnije upravljanje javnom svojinom, a da bismo efikasno upravljali svojom imovinom, mi prvo treba pre svega da znamo šta je naša imovina i čime raspolažemo. Stanje nije dobro, ne samo u našim opštinama, nego i u čitavoj Srbiji što se tiče ovog problema, i nadam se zaista da ćemo, kada realizujemo ovaj projekat koji je podržan od delegacije Evropske unije, i ovom prilikom želim i njima da se zahvalim, naravno i Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave, Ministarstvu financija, Ministarstvu za evropske integracije i naše krovnoj organizaciji i stalnoj konferenciji gradova, bez čije saradnje ne bismo ni mogli da uopšte konkurišemo i da realizujemo ovaj projekat. Kažem, nadam se da ćemo, kad završimo i kad budemo taj registar svojine konačno imali kompletan, da ćemo onda moći i da efikasno upravljamo svojinom, da ono što je našem interesu da održavamo i da razvijamo, ono što je balast za opštinu da otuđimo i naravno da smanjimo budžetske rashode, ali i povećavamo budžetske prihode. Ukupna vrednost projekta koji je otpočeo prošlog decembra i trajaće do juna 2020. godine iznosi 193.198 eura, od čega je Evropska unija donirala 173.878 eura iz alokacije za IPA 2014, a sprovodi Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova i opština kao implementacionim partnerom. Projekat nije mali, to je skoro 200.000 evra. Naravno, postoji i učešće opštine, što je jako dobro i važno, i u stvari pokazuje opredeljenje opštine da se na ozbiljan način bavi ovim pitanjem. Inače, ovo su sredstva iz IPA 2014 koja se koriste za ovu namenu. A ideja je ono što je rekao i predsednik opštine, da se konačno sprovede, odnosno uvede u život zakon o javnoj svojini na lokalnom nivou. Zato što je uočeno da, znate i sami da je ranijim zakonom sve bilo državna svojina, sada je novim zakonom o javnoj svojini uspostavljena imovina, odnosno svojina lokalnih samouprava, međutim, stanje na terenu je tako da nemamo dovoljno pravih podataka ni dokaza šta je čije. I ovaj zakon predviđa da se kroz odgovarajući postupak utvrdi šta je čija imovina, da se to sprovede kroz Republičku direkciju za imovinu, a ovim projektom će biti omogućeno svim opštinama koje učestvuju u ovom projektu i da izvrše masovni transfer podataka u Direkciju za imovinu, jer to će onda omogućiti mnogo lakše funkcionisanje, planiranje, upotrebu javne svojine na lokalu. Druga važna stvar je to što u stvari budžetska sredstva za održavanje ili za renoviranje, na primer, neke imovine koju opština ima, a nije još upisala, nije moguće sprovesti do kraja. Znači, neophodno je prvo da se upiše, da se zna i zašto se troše budžetska sredstva, i to je veoma bitno. Naravno, rezultati ovog projekta će svakako biti i podeljeni sa svim drugim lokalnim samoupravama. Postoji projektni tim, postoji i organizacija Centrir koja pomaže u celom ovom procesu, koja omogućava u stvari da ljudi koji rade u lokalnoj samoupravi svoj posao urade na najbolji mogući način i da kasnije mogu i samostalno da pripremaju one odluke koje su nužne da se pripreme za skupštinu opštine, koja u stvari jedina i može da raspolaže. Često imamo situaciju da se prigovara lokalnim samoupravama da su nedovoljno efikasne, proaktivne. Ovde imamo obrnut slučaj i proaktivnost, znači suočavanje sa realnošću i pokušaj, i to sada na organizovan način, da to bude rešeno. Jer ovaj projekat nije samo projekat
lokalni ili stalne konferencije gradova i opština, već to je način kako da se realizuje ono što je uočeno kao problem na nacionalnom nivou, kako bih rekao, jer postoje mnogobrojne situacije koje ne mogu da se reše ukoliko se ne reše imovinski odnosi. Realizacija projekta podrazumeva sprovođenje niza aktivnosti u cilju uspostavljanja efikasnijeg modela upravljanja javnom imovinom u tri opštine Mačvanskog okruga sa ciljem da unaprede sistem upravljanja opštinskom imovinom i na taj način podstaknu svoj lokalno-ekonomski razvoj. Sve tri opštine koje su učestvovale u ovom programu Exchange 5, znači opština Vladimirci, Bogatić i Mali Zvornik, sa učešćem 30% opština Vladimirci i Mali Zvornik, 40% opština Bogatić kao nosilac projekta, tako će biti i raspored sredstava koja su opredeljena. Naravno da znamo sa čime raspolažemo, o čemu je gospodin Beserovac, o čemu su pričali gospoda, da znamo sa čime raspolažemo. Treba kompletnu javnu državnu imovinu kojom mi raspolažemo i upravljamo, treba sve to popisati, staviti u registre i da jednostavno da znamo sa čime raspolažemo i kako ćemo je sa tom imovinom i upravljati. Nakon obraćanja predsednika opština i generalnog sekretara stalne konferencije gradova i opština, prisutnima je glavne aktivnosti predstavila Danijela Jović, menadžerka projekta.